Oljuštit ću 4 veća krompira. Oljuštila sam krompir i sada ću ga oprati. I sada ću opran krompir iseći. Isecite ga ovako na trakice. Isečen krompir stavljam u činiju sa vodom. I krompir ću ostaviti u vodi da odstoji 10 minuta. Nakon 10 minuta stajanja procedit ću krompir. I zatim ću krompir osušiti u krpi. I ovako osušen krompir prebacujem u činiju. Začinit ću krompir, dodat ću 2 supene kašike maslinovog ulja. Dodat ću 1 supenu kašiku brašna. Dodat ću kašičicu soli i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću i pola kašičice belog luka u granulama. I sve ću promešati. Pripremila sam pleh od rerne i papir za pečenje i odozgo ću rasporediti krompir. I odnosim sada krompir u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 35 minuta. I evo, posle 35 minuta naš krompir je pečen. Začinit ću ga još sa himalajskom solju. Promešat ću. I krompir ću sipati u tanjir. I evo, videli ste kako se krompir priprema vrlo brzo i jednostavno, i ovako pripremljen krompir uživaće i deca i cela porodica. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!